Kreće. Milko, imaš nešto da dodaš? Ne, sve rečem. To da se spremim, čak se zagrevam. Ajde, da se zagrevam. Šta se zagrevaš, kaj smo našli? Da ne stanem na pola. Živi, je bili i veliki i porasni obojci. Filipe, čekaj, sad ga vidiš, sad ga vidiš. Sad ga zvicaj. Uf, to je dobro.